Viško će ovo mudro da iskoristi. Tvoje emocije. Nasmijen si bio i na pres konferenciji, na ovoj zvaničnoj i pretpostavljam ti sada mnogo lakše da obavljaš ovaj deo posla posle jednog ovakvog meča. Pa, naravno da je lakše kada izađete kao pobednik iz ovakvog duela koji je bio vrlo napet, koji je bio vrlo zahtevan. Izvini, da spada ovo među tvoje najteže meče u karijeri? Pa da, sigurno. Najviše iz razloga što nisam mogao uopšte da čitam servis svog protivnika juče u četiri seta, ni danas. Eventualno u trećem setu sam uspeo da uđe malo, da kažem, u neki šablon njegov serviranja, međutim, često je menjao pravac, u proseku iznad 130 milja prvi servis i u principu sve po linijama, tako da nisam nešto mogao previše tu da uredim, osim da se skoncentrišem na ono na što ja mogu da utičem, to su moji servis gemovi, da se molim i da se nadam da će mi se pružiti prilika. I tako je bilo. Danas, petom setu, do 11. gema, opet kažem, nisam imao bilo kakve šanse na njegov servis. U 11. gemu uspeo sam dva puta iz forehanda dobro da je odreteniran, dve duple napravio i to je bilo dovoljno. Pa da, kao da je teo da se revanšira za one tvoje duple iz taj breaka drugog sata. Jest. Pa da, te duple greške koje sam napravio, pogotovo u prvom setu, ja mislim da je bilo na 6-6. 4-1. Jeste, i posle opet u drugom setu, taj breaku. Opet, izgubio sam oba taj breaka svojom greškom. Nisam bio taj igrač koji je ušao u teren, preuzeo inicijativu i kontrolu nad relijima, on je bio taj, tako da je zasluženo i pobedio. Verovatno je malo psihička nestabilnost u tim trenucima se pojavila kao odraz možda nedostatka mečeva takve vrste još od Pariza. Prva tri kola koje sam odigrao na Wimbledonu još nisam imao test veliki, nije, dobio sam sva tri meča poprilično lagano i tako da sam ušao u ovaj meč opet samo uveren, međutim, kažem, Kevin je odigrao fantastično, sve čestitke i da je pobedio ovaj meč ne bi bilo uopšte nezasluženo. Je li uticalo na tvoju igru možda to što si promenio teren, dakle, sa centralnog na teren 1, da li ima razlike između ova dva terena? Ima razlike, najviše vizualno. Tako da, kada se navikne igrač na jedan teren, onda treba određeno vreme da se prilagodiš i da jednostavno kada protivnik baca lopticu za servis na centralnom terenu i na bilo kojem drugom, drugačije, potpuno je drugačije. Zato mislim, to je verovatno jedan razlog zašto sam imao poteškoće da čitam seru, međutim i čak posle provedenih 3-4 sata na terenu opet sam gledao kako loptice prolaze pored mene, opet, kažem, sve zasluge idu u njegovom servisu. Uspeo sam da ga breaknem jednom u petom i to je bilo dovoljno. A te iznenadi on kako je igrao iz polja, jer on pa servis upadne onako duboko, ti odigraš odličan return, a onda on pogotovo backendom je uspevao da nastavi taj poen tako dobro. Pa jeste, mislim, kada vas protivnik kada protivnik dominira toliko sa svojim servisima, onda nekako je logično i prirodno da se povučete i da počete pasivnije da igrate. Tako da sam ja u mnogim trenucima izgledao bespomoćno na eternu, jer nisam mogao da čitam, nisam mogao da uđem jednostavno u pravac njegovog serviranja, a pokušao sam dosta da samo izblokiram, samo da nekako uđem u poen. Ali mislim da je dosta napredovao. Igrali smo jednom, ja mislim, ili dva put na travi, pre nekoliko godina isto ovde na Wimbledonu. Koliko se sećam, mnogo sam lakše čitao njegov servis i breaknuo ga jedno pet puta. Sada sam imao stvarno poteškoće to da uradim. A s druge strane, kao što si sam rekao, iz polja igra dosta agresivno. Prva kraća lopta izlazi na volej, tako da ima idealnu igru za travu. Ovo ti je bio četvrti preokret od 0-2 do 3-2. Se sećaš možda nekih prethodnih? Jeste, sećam se
čak pre 10 godina, mislim da je prošlo od tog preokreta čuveno koji se desio ovde isto na Wimbledonu protiv Garcia Lopeza. To je bio moj prvi turnir na travi, prvi Wimbledon zapravo. Isto gubio sam i imao je 5-6 meč lopti, uspio sam da dobijem taj meč i tim, posle tog meča sam se plasirao prvih 100 na svetu, tako da lepa sećanja i uspomene vezuju za taj meč. Sada, naravno, kolo, tvoj dobar prijatelj i dobro znani protivnik Marin Čilić, dobio si ga toliko puta do sada, ali opet biće vjerojatno težak meč. Kako da ne, biće izuzetno težak meč. Kada je počeo da radi sa Goranom, mnoge stvari su se složile za njega, vrlo dobro servira, od uvek je dobro servirao, međutim sada očigledno ima više samopouzdanja u tom udarcu njegove igri, koje koristi kao veliko oružje. Biće vrlo sličan izazov za mene, protiv Marina kao što je bio protiv Kevina. Ključ je opet u returnu, ključ je u tome da ostanem sabran psihički i da verujem u pobedu. E, to što si sad na kraju rekao, primetio sam to prvo na treningu danas, odnosno pre treninga si bio jako dosta opušten. Da li to se neki mehanizam odbrane ili se stvarno tako osjećao, jer u nekim situacijama u petom setu bilo ih je ništa, 30 one break lopte, delovao si isto tako? Jesam, ali sam i u jednom trenutku isto i izbacio sve što mogu da izbacim iz sebe, tako da nepredvidivo je, jer pogotovo u ovakvim mečevima kada pokušavate da pre svega ostanete u meču, borite se, vaš protivnik igra neverovatno dobro na visokom nivou, pritiska vas sve vreme, opet imate očekivanje i od sebe i od drugih. Dosta tu ima nekih, kako kažem, psiholoških prepreka i situacija sa kojima morate da se sukobite i da se suočavate. Uspeo sam da u tim bitnim trenucima ostanem smiren, kažem, sabran. Kada sam trebao da se pokrenem i u tome sam uspeo, ali to nije nešto što prirodno dolazi, sa čime se čovjek rađa, nego jednostavno godine iskustva i ovih sličnih situacija vam dozvoljavaju da kreirate takav način samo odbrane možda ili koncentracije u odlučujućim trenucima. Ovo da ti kažem sada, odmori sutra, pa onda sledi meč, međutim već narednog dana čekate veliki izazov, puno sreće protiv Marina Čevića. Radiš danas.